Prva faza radova na bazenu je, neću da kažem pri kraju, ima još jednog meseca dana posla, ali dobro rade. Mi smo već pripremili i u narednih 7 dana, ja mislim da će biti raspisana javna nabavka za sve preostale radove. Ukupna vrednost svih preostalih radova je negde oko 400 miliona dinara procenjena vrednost. Ja se nadam da će to kroz javnu nabavku da bude niže za nekih 10-20%, nadam se. Pripremljena je javna nabavka, to je ogroman kapitalni projekat za naredne 2-3 godine za naš grad, a imaće pozitivne posledice u narednih 50 godina sigurno. U Izvoru smo pri kraju što se tiče vodovodne mreže, pošto tamo uporedno menjamo i vodovodnu mrežu i uvodimo kanalizaciju, zamena vodovodne mreže je pri kraju, kanalizacija ide svojim tokom, a mi smo rešili da deo Izvora, glavne ulice, od skretanja za Izvor do tamo njihovog doma kulture asfaltiramo na propisan način ove godine i zato je završena javna nabavka, već je provera ponuđača najboljeg koji je Brank Radičevića parking, znači iza okruga je tako najzgodnije, iza zgrade u Branku Radičeviću, to dvorište ćemo potpuno srediti i sa aspekta bezbednosti i sa aspekta uređenja, uređuje se parking prostor, tu ćemo sa toplanom menjati i neke toplovodne cevi koji su u problemu i ulaz će biti iz ulice Ćirila i Metodija, iz Petog kongresa bivšeg, ovde ćemo zatvoriti ovaj ulaz koji neki koriste između okruga i osnovne škole Vukarđić jer je nebezbedan, uglavnom uredit ćemo taj parking. Samo da se osvrnem da uređujemo još nekoliko parkinga, u ulici Save Kovačevića će se uređivati parking, parking će se uređivati kod Solitera, tamo ćemo vaditi cisterne, pa urediti parking prostor i taj prostor uopšte, i kod tvrđave Kale uređujemo parking prostor. Uređivat ćemo, kao što je rekao, i parking prostor u ulici Save Kovačevića, tamo se radi i fasada zgrade u Dragoševoj ulici, očekujemo da polako izvođač pređe i sa prednje strane, strane trga i da ljudi vide kako se to radi. Završit ćemo trg Pirotskih ratnika, od banke i teze uz ove kafiće do Euforije, pored doma vojske, dakle to je deo trga, čitavog gradskog trga koji je ostao neuređen, zato smo odredili 36 miliona dinara, raspisana javna nabavka za sanacije klizišta prema Toplom dolu. To smo radili najpre godinu dana projektnu dokumentaciju, imali smo čak i ponavljanje javne nabavke jer se niko nije javio. Uradili smo projektnu dokumentaciju, dobili novac od Republike i radimo sanaciju klizišta. Raspisana je javna nabavka, rekonstrukcija ulice Meše Selimovića, vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Kneza Miloša, uređenje nekoliko ulica u Gnjilanu. Možete mi dati jedan primjer, tako u elektronskoj? Daću vam, evo ovaj moj. Radi se na obnovi građevinske dozvole u selu Gnjilan u potezu zvano Rovina, inače tamo postoji i nekih 200-300 metara u nekom usponu prema najvišoj tački, prema Sarlahu, gde nema kanalizacije, počela je da se uvodi tamo kanalizacija. Ima negde 12 kuća imaju pravo na kanalizaciju, dosta to će koštati vodovod, ali počeli su i ti radovi. Za redovno održavanje smo odvojili 40 miliona dinara, dakle to je ukrpljenje udarnih rupa, presvlačenje nekih malih ulica u malom potezu itd. Nekategorisani putevi, javna nabavka je završena 10 miliona dinara, pored toga završava se Senjak, dvorište Senjaka, do 20. aprila je rok za asfaltiranje, pošto su drugi radovi završeni. Ulica Predraga Boškovića, tu blizu nas, preko puta Vuka Karadžića je počela, u toku su radovi. Muzej, druga faza nadogradnje, takođe su u toku radovi i kao što znate na energetskoj efikasnosti nekih zgrada su takođe u toku radovi. Znači to su neke, da kažemo, kapitalne investicije koje su planirane u ovoj godini, a kao što sam rekao imamo još mnogo projekata, ako dobijemo više novca, ako imamo bolje stvoreni budžet, radit ćemo još.